Dobar dan! Danas pravim tortu sa rozen korama za koju je potrebno kore rozen, 350 grama krem šlaga od vanile. 50 grama sam odvojila jer 50 grama ide u fil, a 300 grama ću umutiti. Pola litre kisele vode, 4 pudinga od vanile, litar fante, 250 grama margarina, 200 grama prah šećera i 6 kašika kristal šećera. I konzerva ananasa od 800 grama, komadići. Naravno, možete da uzmete kolutove pa da iseckate. Fantu ću sipati u šerpu, na kojoj ću kuvati puding, ali ću ostaviti malo puding razmutim sa ostatkom fante. Fanta je počela da vri, smanjim temperaturu, pomerim sa ringle i sipam razmućeni prah. Kuvam dok se lepo ne zgusne. Minut dva i to je gotovo. Sklonim sa ringle i pokrijem vlažnom krpom da se ne uhvati korica i ostavim da se ohladi. Krpu sam pokvasila, stavim preko i ostavim sa strane i povremeno promešam. Fil se ohladio i sada mogu da pripremim šlag. 300 grama krem šlaga od vanile i pola litre kisele vode. Šlag sam mutila 5 minuta, sada mutim margarin. U margarin dodajem 200 grama prah šećera i 50 grama krem šlag.
kašiku po kašiku da se lepo sjedini. Pripremila sam tacu gde ću slagati tortu, rozin kore, ananas, umućen šlag i fil. Koru stavljam na tacnu i premazujem sa filom. Preko fila stavljam šlag. Lepo razmažem. I ponovim postupak. Ide krem, fil i šlag. Preko fila, to jest preko šlaga, stavljam voće. Jako je bitno da voće bude sočno. Da li je to ananas, da li su jagode, maline, zbog rozen kora da lepo upiju i da budu mekane. I sada stavljam ananas preko. Ponovo stavljam koru. Lepo pritisnem. Mažem fil. Šlag. I tako dok sve ne potrošim, znači na svaku drugu ide pomalo voća. Stavila sam posljednju koru, celu tortu premazujem sa ostatkom fila. I šlagom koji je ostao. Ova torta mora da se pravi najmanje jedan dan ranije. Koliko imate mesta u frižideru, savršeno bi bilo 2 dana ranije. Iako je prvi put pravite za goste, sigurno nećete pogrešiti. Jer ova torta svaki put uspeva, a sjajnog ukusa. Torta je spremna i sad jedino što nam je potrebno, to je malo strpljenja do sutra. Prijatno! Njam, njam!